O prepodobna mati Paraskevo, naša topla zastupnice i svakda u nevoljama brza pomoćnice, pomozi nama grešnima i malaksalima u ovom sadašnjem životu. Umoli Gospoda da nam podari oproštaj svih naših grehova koje smo u ovom životu počinili, delom, rečju, pomišlju i svim osjećanjima našim. A na ishodu duše naše pomozi nam nedostojnim da se izbavimo od mitarstava vazdušnih i večitih muka, da veličajući Tvoje milosrdno zastupništvo uvek proslavljamo Oca i Sina i Svetoga Duha, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.